Poštovani gledalci, dobrodan i dobrodošli na kanal Glasa javnosti. Pratite emisiju Glas zdravlja. Moje ime je Tamara Stojmirov. 9. i 10. oktobra održat će se 10. kongres pod nazivom Ishrana budućnosti. Tim povodom sa mnom danas Milica Rada Tešanović, ona je učesnica ovog kongresa, napisala je rad pod nazivom Voda kao lek i o tome ćemo između ostalog danas govoriti. Milice, Rado, dobar dan, dobrodošli u emisiju Glas za zdravlja. Ko je dao tako lepo ime, dva imena u stvari? Dali su mi mama, tata i deda. Mama, tata i deda. Jel deda bio zadužen za ovaj deo rada? Za rada, jeste. Dobro, to je nekako i logično. Interesantno je prosto da neko ima dva imena i vi ste insistirali na tome da pomenemo oba. Oba su vam jednako draga, pa eto na samom početku malo da pomenemo i to ljudima ne viđa se često. No, 10. kongres, to se već viđa često, jel tako, 10. po redu, Ishrana budućnosti. Šta možete o ovom kongresu da nam kažete? Rekla sam 9. i 10. Spence, amfiteatar, jel tako? Tako je, jeste u Novom Sadu, ulaz kod strane suda, da to napomenemo, i mi pozivamo i ovim putem svi koji žele da posete taj 10. jubilarni kongres Ishrane budućnosti, da dođe u subotu u 10 časova, kada će biti svečano otvaranje i kada će moći da se informišu svi koji budu došli o programu, koji su učesnici, koje su teme, i da mogu prosto sebi napraviti plan subotu i nedelju, eto kada će doći. Ulaz je besplatan, bit će jako zanimljivo, i ono što je fenomenalno ove godine, pošto je jubilarni kongres, da je stiglo 171 rad. Tako je, tako je. A izabrano je 77 radova koji su prošli prosto ovaj odbor, i među kojima sam i ja, i mnogo sam zahvalna na tome. I ishrana budućnosti ne znači samo ishrana šta mi jedemo na stolu. Ishrana budućnosti jeste zapravo šta je sve potrebno i šta čini taj jedan kvalitetni život. A to jeste i čime se mi hranimo, našim emocijama, našim mislima, našim okruženjem, našim navikama. I na kongresu će biti i pojedinci, bit će i razni doktori i psiholozi i pojedinci, neko kao što i ja, ko se bavi određenom tematikom koja podržava taj kvalitet života na jedan drugačiji način. I ono što je fenomenalno, budućnost stvaramo danas. I ovo što danas stvaramo ćemo moći da ostavimo, da kažem, negde u amanet, i baš sam srećna što sam deo toga. Bavite se ovom tematikom iz ugla, da kažem, vode, koja prema vašim rečima jeste lek. Evo, na samom početku ja bih voljela da podelite vašu priču sa našim gledalcima. Vi ste meni objasnili da se vaš otac od neizlečive bolesti izlečio vodom, i otuda je vaše interesovanje za ovu temu. Tako je, pa kad odrastate nekako ceo život uz vodu, prvo vi mislite da svi kod kuće tako odrastaju. Ima smisla, ima smisla. Ja sam zaista mislila da svi se ophode prema vodi kao što smo i mi kod kuće, da svi imaju te vodene dane kao što smo mi imali kod kuće, da imamo svi post na vodi kao što smo mi imali kod kuće. I onda kad sam malo odrasla i prosto se raspitala šire, videla sam da to zapravo nije tako. Da ja dodam kamo sreće da svi imaju sve to što ste nabrojali, dobro. Jeste, mislim, moj otac je negde krajem 80-ih, negde 88, 89. godine, bili smo u Nemačkoj, i on je završio nekoj specijalnom univerzitetu za specijalne bolesti. Prosto nisu znali šta se dešava njegovom organizmu, jer je on naprosto počeo samo da tamni. Celo njegovo telo je negde došlo, da kažem, do pasa, i doktori više nisu znali šta će, i on je samo, mislim, on je sad to meni pričao kasnije, ono, kad su godine prošle i kad sam ja odrasla i mogla to da razumem. I on kaže meni, ja sam samo tako ležao i dobio sam informaciju, trebaš da uzmeš vodu, da je se moliš i da je piješ i ti ćeš ozdraviti. I kaže, doktori došli oko mene i ono, misle, poslednja želja, kažem ja njima, dajte mi jednu 3-4 litra fino vode, ovde mi namestite pored kreveta da se ja molim, neću nikakve lekove više, nikakve infuzije, sklonite me sa aparata, ja ću samo da se molim i da pijem vodu. I doktori kao, ajde, poslednja mu je želja, pa da mu ispune. Tako je bio loše, da. Prosto nisu znali dalje. On je nastavio da modri i oni ne mogu da mu pomogne, ne mogu da vrati cirkulaciju uopšte telo. I on je krenuo da se moli, kako je, tako da kažem, dobio informaciju i molio se nad tom vodom, molio i pio većim količinama vodu, i on je za 3 dana ozdravio.
i doktori su bili začuđeni, rekli su ti si fenomen. I onda nekako je tata preneo kod nas u kući na osnovu i tog iskustva da je voda prosto sveta. Kod nas u kući kogod dođe ima neki problem, nudi se čaša vode. Jel da? Voda kao lek, pa dobro. Voda, ima smisla. Voda kao lek. I onda tek ja kad sam odrasla ono sa godinama i pre 17 godina sam aktivno krenula da se bavim svojim ličnim rastom i razvojom i samo nekako mi se voda promicala voda i onda su mi se vraćale scene zapravo iz detinjstva. Pa kako nas je uvek tata negde i terao, pošto kao adolescent ti nije baš zanimljivo da imaš te vodene dane i da se moliš nad vodom i da piješ toliko vode. I onda tek pre par godina kažem, Bože, ja sam dobila tako jedan alat i tako jedno znanje u ruke od malena da je ovo fenomenalna stvar. I onda sam krenula na sebi to da isprobavam, na svojim situacijama i da iščitavam o vodi, da čitam i te naučne radove koji su rađeni, da pratim Japance koji prosto tvrde da je voda lek, pa i tibetansku kulturu i Kineze i onda sam dobila tu jednu širu sliku. I pre 2 godine sam zapratila jednu doktorku našu i ona, inače, kako se to kaže, propoveda, predlaže, sugeriše. Dobro, kome šta blisko, jel? Kome šta blisko, da, inače, da. Moj materni jezik je nemački, pa se izvinjavam, onda malo ja prevodim ovaj, tako. I ovaj, i onda je ona rekla kako su super te vodene dijete, ja kažem, jao, jeste, super, mi to kod kuće ono smo imali, prosto sam sa tim odrasla i nekako je uvek bila tema da se izgube kilogrami. I ja je kontaktiram i kažem, ali ima ljudi kao ja, na primjer, koji ne žele da izgube kilograme i postoji način kako se to radi, da ipak detoksikuješ svoj organizam, da imaš taj jedan vodeni dan ili više vodenih dana, a da ostane ista kilaža. I ona meni kaže, pa kako? I ja kažem, fino, imaš plavu solarnu bocu, imaš programiranje koje se radi uz to, programiraš svoje telo i uradiš i završiš. Šta je to sad što ste mi ispričali? Dajte mi, mogu da vidim plavu solarnu bocu? Može, naravno. Dobro. Izvolite. Dobro, ja moram da budem pažljiva, pretpostavljam, prema njoj, dobro, ja se izražavam jasno, piše na njoj. I nežnost. I nežnost, ovo ste vi zapravo, jel? Pa to ovo je vaša. Pa ja sam kreator. Dobro. Plave solarne emocije, jer onda sam kroz razgovor sa njom, jer je ona meni rekla, sam ja jako sebična što ne delim to znanje i mene to iskreno pogodilo. Ja sam joj rekla, ja nisam sebična. I ona kaže, jesi, ti imaš tako jedno znanje u svojim rukama koje prosto praktikuješ, zar ne bi to vola da podeliš sa svetom? To vam je doktorka rekla. Jeste. Dobro. I on je to bio negde i vetar u leđa i ja sam njoj rekla, za 10 dana ću da izbacim svoj proizvod na tržište i ja sad obećavam to tebi. I tako je bilo, tako je nastala plava solarna boca i nastala je uopšte to znanje koje ona nosi sa sobom pod nazivom voda kao lek. Gde se tačno dobija alat kao što je plava solarna boca i anđeli sa određenim natpisom koji je nama potrebno u tom trenutku, poludragi kamen i određeni simbol. Pošto svaka naša reč, pardon, svaki simbol, svaki kristal ima određenu vibraciju. Ja sam napravila nešto što sam i za sebe koristila da može i drugim ljudima da koristi i uz to se dobije baš onako uputstvo jedno detaljno zašto je dobro koristiti i na koji način. Jer bitno je da uvek nešto praktično bude. Da mi znamo zašto ćemo da koristimo. Ja sam danas izabrala, ja se izražavam jasno. I aha, vi to menjate, je li tako? Ja to menjam u odnosu na temu. A, dobro, koju dobro. Zato sam pitala da ste ovo vi u odnosu na to šta piše. To je bilo moje pitanje, na to se odnosilo. Aha, dobro, znači menja se to, anđelčići se menjaju. Anđelčići se menjaju u odnosu na temu sa kojom vi radite. Evo, meni je danas potrebno bila energija da se ja izražavam jasno, jer je meni važno da vi mene razumete, da naši gledalci nas razumeju i onda sam izabrala, ja se izražavam jasno, a pored toga mi je važno da to bude i nežno. Mislim da uspevate u tome. Hvala. Za sada vam dobro, dobro ide. Kada kažemo voda kao lek, ono što svi znaju, čini mi se i deca i odrasli, 8 čaša vode dnevno, to je unos koji nam je potreban, je li tako? Pre podne topla voda, pre svakog obroka, pre obroka zapravo. I to je nekako jedno površno, čini mi se, tačno, ali površno znanje. Tu se otprilike znanje svakog čoveka koji nema dalje interesovanja zaustavlja. Yes. Šta biste nam na tu informaciju dodali? Za početak, ono, da malo nadogradimo naše znanje o vodi, kako može voda leči. A po mom mišljenju i na osnovu mog iskustva i istraživanja koje sam radila, jeste da voda postaje lek našom prisutnošću.
kada mi postajemo svesni da je to voda bez koje mi ne možemo, pod broj 1. Pod broj 2, da smo mi preko 70% voda. I onda kada shvatimo da je naš mozak preko 80% voda, naši svi organi su skoro zapravo i voda, počneš da razmišljaš, aha, šta je ono kada sam ja prisutan i uzimam čašu vode, šta ja mislim, kako se ja osjećam i šta ja želim da unesem zaista u svoje telo, jer to nije samo voda, to je život. I kada mi damo vodi tu nameru, volim te, ja se izražavam jasno, hvala ti, ili kažemo šta mi je zaista potrebno, ja sam zdrava, evo to je na primjer posljednjih godina i pol dana vrlo aktuelno, mi onda dobijamo to nazad u naš organizam. Jer naše ćelije su zapravo voda. Jer voda postoji u 4 agregatna stanja. Nama su 3 poznata, četvrto je da kažem negde tek na pomaku, to jest u čvrstom obliku, gasovitom obliku, tečnom obliku i taj četvrti oblik je taj želastin, kao želestasti oblik i to se nalazi unutar naših ćelija. A pošto je već i dokazano, Masaru Emoto i dokazao kroz svoj naučni rad da struktura vode na osnovu uticaja spoljnih menja svoju strukturu. A čim ona menja na osnovu spoljnih utjecaja, znači kako se ja ophodim prema vodi, ono što dajem, to i dobijam nazad u svoje telo, zato ona jeste i lek. A može i da se programira na lek, ali to bi sad već bio stepen za edukaciju. Mi to dobijamo nazad. I on je dokazao da, to sam rekla za strukturu, a druga stvar jeste taj želastasti oblik, odnosno ta tekućina želastasta u našim ćelijama, ona se isto reprogramira. I onda mi postajemo, da kažem, zdravi, jer ono što unosimo, to i postajemo. Dobro. Ne znam sad da li sam ovo jasno objasnila. Jeste, naravno. Da li ovo možemo da primenimo i na druge stvari koje unosimo u sebe? Apsolutno. Na hranu, je li tako? Apsolutno. Jer mi kad gledamo sve biljke, voće i povrće, preko 90% vode. Kada uzimamo meso, ko konzumira meso, to isto preko 70% vode. I zato je jako, jako važno kada sedamo uopšte za sto, da konzumiramo hranu, da konzumiramo vodu, da se pomolimo. E sad, to može biti na taj način, kao što smo učeni, da kažem, religijski, a može biti jednostavno jedna naša namera, koju ja, na primjer, izgovaram i koju sam i napomenula u radu svom, neka mi ova hrana svakim zalogajem prija moje telo i moje duši. I da budem zahvalna toj hrani i da stvarno svesno svaki gutljaj, uzimam svaki zalogaj i da hranim sebe onim što je meni potrebno. I što uvek kažem, nikad nemojte sedati besni za sto. Nije tako. Ili nisakim drugim. To onda nema nekog specijalnog efekta ili ima kontraefekat? Pa ima kontraefekat. Kontra, jel? Kontraefekat. Mislim, i Bruce Lipton, verovatno ste čuli za njega, biologija verovanja, on je i sam sve to dokazao. Mislim, kako prosto spoljni uticaj utiče na naš organizam, na naše ćelije. Tako da, po mom mišljenju, mi možemo sami sebe da iscelimo. Apsolutno, što sam imala dokaz i kod mog oca, što sam i ja lično na sebi isprobala, ima isto i na mom sajtu, može da se pročita. Tako, i imam razne feedbackove, odnosno povratne informacije od mojih klijenata, kako su dobili fenomenalne rezultate kada su se tako ophodili prema vodi. Možemo da kažemo kakva ti je voda, takav ti je život. Možemo sad tu da napravimo tu neku paralelu, obzirom na to da vezujemo sve za te pozitivne misli. U ovom slučaju ovo je kombinacija pozitivnih misli ka nečemu što je, jel tako, sastavni deo našeg života bez kog ne možemo. Jeste, samo bih ja to uključila, nije samo ideja o pozitivnom mišljenju. Dobro. Ideja je, kad ja kažem budi prisutna, ideja je da ja zaista sad dok pričam sa vama osetim svoje prstiće na stopalima. Jer ja sam tada prisutna cijelim svojim bićem i ja tačno sad znam kako se osjećam i uživam u ovom razgovoru. I kad kažem biti prisutan, ophoditi se prema vodi, jeste taj moment da se mi zaustavimo pre svake konzumacije vode, sa dodirom vodom, kad se tuširamo, kada kuvamo, samo da se zaustavimo i da se čekiramo od glave do pete, svoju vodu u telu. Da li je ta voda čista? Kako se u ovom trenutku osjećam? Kako ja želim da se osjećam? I šta će mi pomoći u tome? I onda mi imamo taj svoj self-check, tako ga zovemo, kao sopstveni, kao check svog tela i onda u tom trenutku, aha, ako vidimo da imamo negde malo nečistu vodu, kažemo, aha, šta meni treba da ta voda bude čista? I onda dođe taj odgovor i onda uzmemo čašu vode i kažemo to vodi. Meni se treba mir, meni zaista treba mir, jer sam osetila nemir. I onda svesno ispijem tu čašu mira u svoje telo.
i probajte, evo ja apelujem, mislim da je to svima toliko lako, da probate i da vidite koje su to promjene. A tek posle mjesec dana kada kontinuirano svaki dan to radimo, minimum 8 puta. Kada jer minimum 8 čaša, jel? Minimum 8 čaša, tako je. Ujutru kada se umivamo, se zahvalimo toj vodi. Jer voda teče, ona je uvijek u toku. Mm-hmm. I mi kada se zgrčimo u našem telu, mi blokiramo onda tu vodu, da ona teče. A kad otvorite onu slavinu ujutru, ja uvijek tako sebe testiram, kad otvorim slavinu i ona onako teče, ja samo ako zatvorim oči, čekiram svoje telo i kažem, ja budi kao voda, onako protoč. I onda se samo onako pustiš i tako uđeš u dan. I naravno ujutru 2-3 čaše vode da se popije. Da, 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 to se podrazumeva. Ali psiholozi i kažu da kada smo uznemireni ili imamo neki blaži napad panike, da pustimo tu slavinu i da zvuk vode prosto smiruje. Ima istine u tome, eto i vi ste to potvrdili. Apsolutno. Gledajte, najbolje na ličnom primjeru, je li tako? Jeste, najbolje na ličnom primjeru i ono što je meni bilo jako važno, pošto volim tu praktičnost, jeste da sad svi ne sedimo na internetu i sad gledamo sa ovih strana šta ćemo, kako ćemo i zašto je taj proizvod kao takav, jeste. Aha, ovo je praktično, trebam samo da natočim vodu, ok, ovdje imamo i sunčevu energiju jer se ta voda izlaže suncu. I zašto je to važno? Jer po kineskoj medicini je voda vezana za naše bubrege, to jeste za yin i yang energiju u našem telu. E sad, voda je yin energija, to jeste ta, da kažem, ženska energija, a sunce je yang energija. I sunce pomaže, daje tu energiju da se otpuste te blokade u telu. I zato je jako važno i sunčati vodu. I zato... Jeste. A inače u kineskoj tradicionalnoj medicini boja vode je crne boje, a često i tamno plave. Dobro, zašto je to tako, znate? Ne sam to da vam kažem. Dobro. Sad baš tačno jer nisam studirala kinesku tradicionalnu medicinu, ali ću da pitam svoju doktorku, ovaj kod koje inače idem. I zato je ta flaša zapravo plave boje. A ona se koristi u koloroterapiji, jer svaka boja ima svoju određenu vibraciju. Mm-hmm. Na što ona utiče u telu, a ova boja utiče na mir. Jeste na taj unutrašnji mir i isto pogotovo našu štitnu žlezdu. I ono što je super, ona smiruje te upalne procese u našem telu, bilo psihički, emotivni ili telesni. Čini mi se da je ova boja ono što nam je svima potrebno u današnje vrijeme i naročito ako se osvrnemo za period koji je iza nas. Ali dobro, trudimo se da nađemo neka najbolja moguća rešenja. Yes. E sad, u vašem radu piše, ima jedna zanimljiva rečenica, kaže, nikome ne pada na pamet da kaže imaš li ti vodu u glavi, svi kažu imaš li ti mozga u glavi. Jeste, to je ono što sam malo pre rekla, da, da naš mozak preko 80% voda i da se zapravo te neuronske ćelije, one rastu i razmnožavaju se kroz vodu. Mm-hmm. I mi kad smo dehidrirani prosto, i još ako unosimo nesvesno vodu, da kažem da se ne zaustavimo, da ne razmišljamo kako se osjećamo i što želimo da unesemo, mi prosto stvaramo te sinapse koje su nesvesne i koje su nepodržavajuće za naš organizam. A već kad imamo tu mogućnost, samo da se zaustavimo, da imamo šta nam treba, da hidriramo naš mozak. Dobre. I da damo uopšte tu podršku, da napravimo zaista neuronske ćelije koje nama trebaju i da se stvore te sinapse koje su podržavajuće za nas. I to je ishrana budućnosti. Jasno. Sada kada pričate, nijednog momenta ne pričamo ovdje o kvalitetu vode. Tako. I sami pominjete odvrnem slavinu, što onda jasno mi je da pijete i vodu sa česme i tako dalje. Znači ne pričamo o tome. Ne pričamo o kvalitetu vode, mi ovdje pričamo samo o strukturi. O odnosu prema vodi, o strukturi vode. Dobro. To je već dokazano, evo ako želite možete da pogledati film Tajna o vodi, ima na YouTube-u. I to je onako detaljnije sat i po vremena, baš prikazano i slikovito i objašnjeno od strane doktora i nauke kako to funkcioniše. Sad možda nas gledaju ljudi koji mnogo rade, nemaju vremena ni za šta i onda kažu pa sad i da bih popio čašu vode moram da odvojim neko vreme. Neki je to i minut, znate i sami šta sve za minut nekada može da se uradi, nekada ne mora i ništa. Ali da objasnimo tim ljudima zašto je to toliko važno, hoće li onda biti oni bolje ako nam je već minut vremena previše? Pa sve zavisi šta je naša namera. Ako je moja namera da ja želim da provedem dan u miru, u lakoći, u sreći, u radosti, da želim svaka prepreka koja mi dođe da je prebrodim što lakše, da naučim nešto iz toga, a ne da budem pod stresom, ja ću odvojiti tih 8 minuta dnevno.
Ali to i nije minut, to je evo sad, manje od minut. Pa sad evo zatvorim oči i to je 3 do 5 sekundi. Samo da vidim, uzmem čašu, ono najkraće moguće, najkraće moguće što možemo da uradimo jeste da kažemo hvala ti, volim te. To kažemo u sebi, ne moramo i naglas, ako imamo potrebu možemo i naglas i popijemo tu čašu vode. Mislite drugačije to deluje? Nego da je samo ispijemo da bismo zadovoljili. Apsolutno, što je već i dokazano. Mm-hmm. Jer ono što mi dajemo, mi to dobijamo nazad. I uvijek krećemo od sebe. Šta ja to dajem? Da li to bila voda, da li bili vi ili životinje ili ovaj sto, kako ću ga posmatrati, ja ću to dobiti nazad. Da li vidim lepotu u ovom ili ne? Šta kaže vaše neko iskustvo? Jesmo li svesni šta nam voda znači i kako se ophodimo prema njoj? Pa i da li smo spremni da prihvatimo promjene? Čovjeku je najteže da se promeni. Tačno. Čak da kažem, i ko krene svesno da radi na sebi. Evo prva ja, krenem na jednu temu, teško mi je. I to je u redu priznati. Teško mi je, ali ja hoću. Zašto to hoću? Važno mi. Imam namjer, imam svoj cilj. Jer ću se osjećati mnogo bolje. I onda svakim danom, mic po mic, mi mijenjamo tako naše navike. Mm-hmm. I onda kad se promjena već desila, integrisala, postalo je nama već normalno, da to radimo, već uopšte ni ne razmišljamo o tome, onda budemo zahvalni što smo uradili taj korak. Zahvalnost se nekako uvek proteže, čini mi se. Na svakom putu ka nekoj promjeni budi zahvalan. Često to vidim i na društvenim mrežama. Uh-huh. Uglavnom žene, mnogo više uh-huh. žene nego muškarci, ali često upravo ne upozoravaju, nego daju savete da treba da budemo zahvalni na svemu što imamo, a nekada i na onom što nemamo. Apsolutno, ali čovjek ne treba se tera. Nekako smo malo ušli u neko društvo, ono kao trebam da se teram. Znači vi ne treba se terate sad da pijete vodu. Možda je priča simpatična, super, sve ok, ali za vas nije u ovom trenutku. Ali ako osjećate barem ono malo nešto da vas golica, probajte, čisto da vidite na sobstvenom iskustvu i onda ćete i osjetiti zahvalnost, jer zahvalnost nije mentalna. Zahvalnost je čisto osjećaj u telu, da ne kažem u stomaku. Kao kad se zaljubimo pa... Otprilike. Pa leptirića ima. Jasno. Sada, da li možda možete da nam kažete nakon koliko vremena mogu da se osete ti neki prvi rezultati takvog ophođenja prema vodi? Sad možda neko ovo malo čudno deluje, jel tako, ali kada imate primjer vašeg izlečenog oca, lični primjer, onda prosto sigurni ste u to što govorite. Jel potrebno neko vrijeme, neki kontinuitet? Šta je zapravo najvažnije? Ja sad ću navesti jedan baš onako praktičan primjer, pa ću navesti jedan drugi primjer. Dobro. Po mom mišljenju, mi smo svi vodena bića. Znači, ako ste vi preko 70% voda, ja preko 70% voda, i ako ja znam da voda prenosi informacije i da ih memoriše, ja ću se itekako ophoditi svesno prema vašem vodenom biću. Jer ono što ja vama budem dala, to će se memorisati na osnovu vaših ćelija. I vi ćete otići dalje i sejati to seme koje sam ja vama prenela. Znači, to možda bude instant. Dobro. U tom smislu, ako gledamo, vi ste vodeno biće, ja sam vodeno biće, znači svesno ophođenje jedno prema drugom. Druga stvar jeste, na primjer, evo jasno izražavanje, nadam se da mi ide od ruke. Tako je. Ja sam počela od jutros da pijem jasno izražavanje i sada je efekt već, da kažem, vidljiv. E, kada su neki zdravstveni izazovi u pitanju, tada je potrebno mjesec dana i duže. Da se radi samo, da kažem, na toj temi. Imamo iskustva i sa tim, on ne zamenjuje nikakav lek, niti, da kažem, savet doktora, niti bilo šta, može da bude podrška, potpuno je kompatibilno i imamo i tu fenomenalne rezultate. Da mi zaista ljudi posle mjesec dana ili 3 mjeseca mi se jave, jaj, rezultati su mi super, kao iako u tom trenutku nije izgledalo da će biti, znači da radi, prosto radi. Verovali mi ili ne verovali, ono radi. Sada evo pokušavam da se setim da li postoji nešto što nam ne brane. Jedina je voda ta koja nam nikada i ni u jednom trenutku nije zabranjena. Čak i najzdravija ishrana nekada može da kažu, sada morate da ne jedete čitav dan. Ali uvek je voda ta bez koje se ne može, je li tako? Tako je, dobro ste primetili, jeste. Zaista bez vode ne možemo, mislim. Ne treba tu previše objašnjavati. Ne treba previše objašnjavati. I ono što je meni fascinantno također, pošto se bavim i neuronaukom,
mi je bilo zanimljivo, mi imamo preko 70.000 misli tokom dana, znači to je nekih 70-ak misli u minuti. I sada kada vežbamo mi naše misli sa vodom, to je stvarno svaki dan više puta mi vežbamo misli i onda stvarno svesno izaberemo misli, jer mi imamo toliko misli da ne možemo da pohvata. Dobro. I koje nas zapravo i ne podržavaju. Ima i podržavajućih, naravno. Mm-hmm. I onda mi je bilo fascinantno koliko čovjek može brzo da se uvežba, na koji način će da misli, šta misli, aha, da koriguje sebe kada uhvati svoje misli, apropo, vraćamo se na ovaj vodu u mozgu. A to sve samo dok držimo čašu vode. Možemo toliko toga da uradimo da poboljšamo sebe i svoj kvalitet života. I zato volim toliko vodu jer je nepresušni izvor inspiracije i toliko nam daje da ono najmanje što mogu da kažem jeste hvala ti, volim te. Da, kako se vi osjećate kada odete na more? Fenomenalno. Yes, tako je. To je jedan dokaz. Tako je, to je apsolutno jedan dokaz. Kad baš eto pričam, super, hvala za ovaj hint. Mm-hmm. Pričamo o plavoj solarnoj boci, ja kažem kakav vam je osjećaj na moru. Dok se sunčate i gledate u plavetnilo, osjećate potpuni mir, relaksiranost, dolaze neke nove ideje, novi uvidi, e tako vam je kad pijete plavu solarnu vodu. Samo što je to iznutra, a ovo ste percipirali s polja, još imate osjećaj, otišli ste na more. A ja sam tako iselila svoj vid, zapravo na moru. Kako? Baš tako. Gledajući u, u plavo. Tako je. Dobro. Baš gledajući u plavo, jer sam imala dioptriju, imala sam još i cilinder i meni je to bilo okej, menjala sam okvire. Kao da, nije vam smetalo. Mi je bilo zabavno, ali duboko u sebi sam verovala da ja vidim kao soko. Prosto ja vidim kao soko, to je meni bilo jasno. Iako ja nosim naočare, sve u redu, ali duboko moje uverenje i moj osjećaj je bio takav. I tada je to bilo preno 12 godina, recimo 13. Sam baš pratila Louise Hay i pozitivne afirmacije i onda uvijek volim na sebi da isprobam šta god istražujem. I ja kažem super, idem dve nedelje na more i ja ću sada dve nedelje da napravim sebi plan i program kako ću da iscelim svoj vid. Dobro. Pa kako bude. I ja sam dve nedelje imala svoj plan i program tokom dana i jeste bila da 15 minuta gledam u plavetnilo. Znači onako na horizont gde se ljube more i nebo i to gledam 15 minuta, tri puta dnevno u određeno vreme i afirmacije ja vidim jasno. Dobro. Što na primjer ima isto za plavu solarnu bocu. I ja sam se vratila za Beograd, odešla sam na kontrolu i ja sam na oboka imala nula dioptriju. I automolozi su rekli, ma kako ovo nije moguće? Ja kažem, jeste. Zaista zvuči neverovatno. A sve je moguće i baš sam zbog toga i napravila besplatno na mom sajtu da svako može da skine sebi tu vežbu za vid, ako želi naravno da radi na tom. Kako? Gde da pronađu ljudi to? Na mom sajtu www.milicarada.rs i onda na dnu samo scrolluju, upišu svoje ime i stiće im na adresu. Kako da se reše dioptrije? Tako ja? Je, da prosto isprobaju vežbu. Da isprobaju vežbu, nekome će trebati možda duže. Naravno. Meni je trebalo dve nedelje, nekome će možda trebati kraće, ali prosto to je ta igra. Da verujemo u sebe, da verujemo da imamo samoisceliteljske sposobnosti i da isprobamo, jer nas ne košta ništa, možemo dobijemo mnogo toga za uzvrat. Nismo baš nešto skloni sad da previše eksperimentišemo. Sad ne znam da li je to do mentaliteta, da li do ovog načina života koji se dosta promenio u odnosu na način života nekada, ali vi me ispravite ako grešim, ne znam šta kaže vaše iskustvo, da li ima ljudi koji žele da probaju. Ali sada pojavom društvenih mreža i mnogih učenih ljudi koji se pojavljuju i govore nešto što nije svakidašnje, čini mi se ipak da ima, da se interesovanje onako popravilo. Jeste, sad je vreme za to. Sad je vreme za to jer ne bih ja bila ovde da nije vreme za to. Ne bi bio već 10. kongres koji svake godine se povećava broj posetilaca i ne bi opstao toliko da nema interesovanja za tim. Zaista imamo svi potrebe za tim i mislim da nekako se svi budimo. Onako otvaramo oči kao wow, spoznajemo život, spoznajemo sebe zapravo i taj kvalitet života i na koji način možemo da upraznimo neke stvari, iskoristimo što ranije nismo znali. A da bude baš kvalitetno. Dobro, hoćete vi govoriti na kongresu i da li će tamo gledaoci moći da čuju
čitavu ovu priču i da vas pitaju nešto što možda recimo meni sada nije palo na pamet da vas pitam? Moći će naravno, jeste, 9. i 10. je kongres, ja ću biti na redu 10. recimo u 12.40. Dobro. Svakako bi bilo super, kao što smo rekli, svi dođu u subotu ujutro u 10 i onda će moći na licu mesta da pokupe program i da prisustvuju svečanom otvaranju i da se upoznaju s učesnicima. Biće fenomenalan program, ja se baš radam, ja u petak uveče idem za Novi Sad, tako da neće ništa da propustim. Dobro, biće priče i o hrani. Biće priče, naravno, tako je, biće priče i o hrani. Ono što, čemu se ja mnogo radujem jeste ta gong kupka, zvučna kupka. Dobro, šta je to? Tibetanskim gongovima i činijama. Kako to utiče isto na naše telo i na vodu u našem telu, na naše molekularno telo. Jako se radimo da ophođenje prema deci, kako zapravo učiniti da deca budu srećna i zadovoljna. Zaista ono što je deci potrebno. Biće tema o kućnim ljubimcima, šta mi učimo od njih, tema o zdravoj seksualnosti, što je isto jako važno da se o tome krene pričati na ovom nivou. Biće dr. Lazar Trifunović, verujem da su neki čuli kao počasni gost i on je napisao rad i njemu se baš mnogo, mnogo radujem. Tako da... Za svakoga po nešto, ali čini mi se veoma važne teme. Veoma važne teme, baš veoma važne teme. I mislim da će svako dobiti onaj aha moment. Da. Kogod je došao, ono, iako mi dosta stvari znamo, ništa ovo nije nepoznato u suštini, ali nekad kad čujemo 101. put kažemo aha, jao, pa jeste, hajde da primenim, jer znanje nam koristi samo kad ga primenimo. Tačno. Sada želela bih da objasnimo našim gledalcima, sve ovo o čemu ste na vi govorili je ipak potkrepljeno nekim znanjem, jel tako? Niste samo došli na ideju da eto treba tako da se ophodimo prema vodi i tu se priča završava. Jeste, to kao što sam već napomenula na početku, Masari Emoto je isto takođe dokazao, mislim tako i kreće cijela priča, kakav ima uticaj lepa reč na strukturu vode, kakav uticaj ima ružna reč na strukturu vode. Onda sam to malo i poigrao pa je stavio Majka Tereza kao na ime i stavio je na drugu čašu vode Hitler. Dobro. I takođe kada je zamrzao tu vodu, izvadio i video te kristale pod onom mini, mini mikroskopom, struktura kristala Majke Tereze su bila potpuno ispravna, onako milina ih gledati, potpuno zdrava, a Hitler su onako bila brownkasta, nepravilnog oblika ili na primjer kada pustite heavy metal muziku. Mm-hmm. Takođe i to isprobao, heavy metal muzika, sa druge strane klasična muzika i potpuno su kristali klasične muzike bili zdravi, pravilnog oblika, beli, sve super, a heavy metal onako brownkast, isto nepravilnog oblika i tako je dokazao kako utiče to sve zapravo na nas. Ima onaj super eksperiment kada je stavio pirinač i vodu i na jedan pirinač je napisao mrzim te, na drugom pirinaču je napisao volim te i na trećem je ignorisao. Ništa, znači nije pisalo? Ništa, to se samo ignorisalo. Znači, on je baš bio ignorisan. I onda je svaki dan dolazio više puta i govorio, ne znam sad kako se zove to medicinski, reći ćemo čaši, govorio je mrzim te. A ovo drugo je govorio volim te i ovo treći je okrenuo glavu i ignorisao. Dobre. Posle mesec dana, pirinač gde je pisalo mrzim te i gde je govorio mrzim te, apropo vode na biće, šta jedni drugima govorimo, je postao taman, ubuđao se, bio neprijatnog mirisa jako. A pirinač kome je govorio volim te je bio toliko lepog mirisa i prosto je onako ostao bele boje, onako krenuo da pupči, a ovaj treći u stvari koji se ignorisao, on je bio najgori. On je bio najgori. Jeste, čak i od ovog mrzim te. On je totalno istrulio, onako je skroz pocrneo i da. To je jedna stvar, a druga stvar jeste, apropo šta se mu moco desilo, to tek saznajemo 2016. godine. Dobro. Jeste kroz naučnika Yashari Osumi, to je japanski ćelijski biolog. On je dokazao da autofagija, zapravo to svesno gladovanje i svesno ispijanje vode zapravo obnavlja naš organizam. Tako što jede samo jedući, autofagija jeste kao samo jedući
proces i tako se jedu ti virusi i bakterije u nama, telo se podmlađuje, naše ćelije se obnavljaju, postajemo mlađi. Dobro, Japancima jeste za verovati kada to kažu. Tako i sada u svetu ima dosta klinika koje se bave isključivo autofagijom, gde vi zaista idete i platite za to da ne jedete ništa. Malo čudno zvuči, ali... Ali radi. Ali radi, to je najvažnije. I što sam ja rekla, onda tati rekao, 2016. godine smo saznali šta se tebi desilo, 89. godine. To je bukvalno to. Zato kažem ovo čemu mi danas pričamo. Za 5 godina verovatno će biti svima normalno. Ali vreme je da pričamo o tome i da to i primenimo. Tako je, tako je. Milice, hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Uputili smo ljude, možda da naveli na neka malo drugačija razmišljanja. Ako ništa drugo, neka primene te eksperimente da vide da li će imati smisla i neka veruju. Mada, eto, to je više vaš deo priče nego što ja to treba da kažem. A vama mnogo hvala i eto, pozivamo sve koji žele da dođu na kongres i da vas nešto pitaju, popričaju sa vama, čuju vaše mišljenje, a i vi da čujete tuđa. Tako svi su dobrodošli. Apsolutno svi su dobrodošli. Ja bih samo još dodala, ako vas zanima kongres, nismo možda sve naveli, možete da pogledate na sajtu www.ishrana-budućnosti.com. Mene možete da kontaktirate na milicarada.rs ili preko društvenih mreža. Biće mi drago, ja baš volim da širimo tu zajednicu vodenih zdravih bića. Vodenih i zdravih bića. E pa hvala vam mnogo još jednom što ste to sve podelili sa nama. Poštovani gledalci, hvala i vama na izdvojenom vremenu. Do sledećeg viđenja, pijte vodu, ozdravite i budite dobro.